kako ljudi ne vide da ne umeju? To je možda pitanje. Mm-hmm. Takve ljude stvarno ne znam. Možda je to neka sreća ili šta, ali mm-hmm. u principu vidiš da ti ne ide, valjda. Dosta je to bilo lako da mm-hmm. spoznaš. I onda smo mi stvarno gledali ne samo mentore, nego bilo što radimo. Dakle, ako mi ne znamo ovo, i ajmo da nađemo nekog ko to zna, pa ili da on to radi, ili da nas nauči, ili...